Traži se Malbašić. Još jednom Malbašić sa Kabića. 1-0 vodi Vojvodina. O, kakav gol postiže mladi Uroš Kabić. I Novosađani stižu do prednosti. Kao da je onaj slobodan udarac Čumića malo osokolio i ohrabrio fudbalere Vojvodine. I već u sledećem napadu stižu do prednosti. Uroš Kabić. Kako je ovo i jako i precizno bilo. Vojvodina vodi i gledamo još jednom. Namestio se na levu nogu. Perfektan udarac. I asistencija u pravom trenutku. Gledamo i ovaj pogodak iz više uglova. Ima razloga.